Sportski centar Pirot i ove letnje sezone organizovao je tradicionalni rafting na Nišavi. Učesnicima je na ruku išlo i tropsko vreme, idealno za kupanje. Organizator se potrudio da obezbedi sve neophodne rekvizite za održavanje ovog interesantnog spusta. Interesovanje Piroćanaca za ovakav vid rekreacije i zabave bilo je rekordno. Učestvovalo je njih 250. Sport centar ima tri prelepe manifestacije. Napolju, posle plivanja za Bogojavljanski krst, to nam je najmasovnija, najlepša manifestacija. Pre 40 godina ja bih i volio, ako ima neko saznanje, kad su prvi Piroćanci počeli da se spuštaju gume, ali mi smo jedini grad u Srbiji koji se spušta, i ovo nije rafting klasično, ovo je spust niz 15 brzaka koliko smo mi bili. Spuštanje traktorskim i kamionskim gumama. Obnovili smo tradiciju pre 40-50 godina, ali ono što je najvažnije je da smo htjeli da skrenemo pažnju na ovu rekreativnu zonu, na Kej, koji je po meni jedan od najlepših u Srbiji. Star trk je bio i kao i minuli godine nizvodno od Poljske Ržane. Tokom nepunih sat vremena vožnje, učesnici trke uspešno su stigli do cilja. Moje ime je Nikola Petrović, učestvujem četvrti put. Utisci su odlični, lepo se porede vreme na polju, sve fenomenalno. Ja bih preporučio svakom da dođe? Da, preporučujem svakom da dođe. Moje ime je Tejana Deljković, učestvujem na raftingu, ovo mi je prvi put, ali veoma mi je bilo zabavno, bilo je i zabavno, ali negde i na brzacima strašno, ali smo mi to lako prešle. Moje ime je Kristina Stanijev, meni je ova treća godina da se spuštam na raftingu, zabavno je to, nekad je malo strašnije na brzacima, ali sve u svemu je zadovoljna sam kako sam prošla. Spas od velikih vrućina u Nišavi pronašli su i folklorci koji borave u Pirotu na Međunarodnom folklornom festivalu. Moram priznati da sam oduševljena Pirotom. Ovaj događaj je samo upotpunio sliku. Ja dolazim iz grada koji ima reku, ali nikad nam nije palo na pamet da organizujemo ništa slično. Što se tiče Pirota, posebno mi se dopadaju ljudi koji su neposredni i gostoljubivi. Druženje učesnika raftinga nastavljeno je na Keju uz osveženje i tradicionalnu riblju čorbu.